Posle tri vezane pobede, dve prvenstvene, najpre protiv Čačka na domaćem terenu, a potom i na gostovanju u Lazarevcu i pobede u drugom stepenu kup takmičenja u Arilju protiv domaćeg Lika, košarkaši Slobode dočekuju pančevački Tamiš. Strateg Užičana pred ovu utakmicu ima kadrovskih problema. I to je nešto što onako, mogu slobodno kažem, jako, jako brine. I to je nešto što nije dobro. U vedrom raspoloženju i sa puno optimizma mladi košarkaši Slobode dočekuju narednog protivnika koji sa dve pobede i sedam poraza trenutno zauzima 12. poziciju na tabeli. Ekipa Tamiša dolazi u nezgodnom trenutku za njih, u maloj rezultatskoj krizi i sigurno će doći maksimalno motivisanje Učice gde će pokušati da izvuku pobedu. Mi su i lošija ekipa, lošije plasirana ekipa od nas na tabeli su u donjem delu tabele i mislim da će im ova utakmica biti, što se kaže, čupanje, morat će da pobede, ići će na sve ili ništa. Strateg Užičana ističe da defensivni zadaci i čvrstina koja je jako bitna u današnjoj košarci moraju biti na visini zadatka. Bez toga nema ni uspeha. I naravno da iskontrolišemo, ovo se kaže, taj deo ritma i tempa igre koji također spada, ono se kaže, u nešto što je vrlo značajno, ali kaže opet sve kreće od defanzive. Košarkaši Slobode obećavaju da će na terenu dati maksimum u igri i slažu se da je dobra odbrana ključ pozitivnih rezultata. Pa to sigurno neki defanzivni zadaci, zadaci odbrani. Ako na njih odgovorimo maksimalno kako treba, mislim da možemo imati dobar rezultat. Odbranu, dobru odbranu, da ako ispoštujemo sve ono što radimo na treningu i što treniramo, da pobeda neće se dovoditi u pitanje. I ovog puta Užičani će imati 6. igrača na tribinama. Podrška navijača im dosta znači i veruju da će se posle utakmice svi zajedno radovati novom uspehu. Dosta nam znači njihova podrška i mnogo je lepše za igru normalno kada je puna hala. I znači na maksimum da je nam ta vetar u leđa, mi igramo sa većom požrtvovanošću, borbeniji smo i znači nam dosta njihova podrška. Novim svim utakmicama do sada, kada smo bili domaćini, publika je zaista bila, ovo se kaže, uz nas i dala nam jednu bezrezervnu podršku. U narednom kolu košarkaši Slobode gostuju ekipi Vojvodine, koja trenutno zauzima 4. poziciju na tabeli Košarkaške lige Srbije.